Da, evo, prenosimo sada pozdrave, dobroveče i zvanično za ove dve divne dame, osvežavajuće na 22. spratu Palate Beograd, iako smo zatvoreni. Ovde sveže, ovde po tebe, ne znam kako ti to uspeva. Tanja Đurđević i Zoe Kida, dobroveče. I evo sada, zapravo vi činite jedan tim, ali i sada ste se nekako lepo umrežile. Otvara se jedan potpuno novi prostor, to mi je sanje zanimljivo. Mi Beograd, kada ljudi dođu, ne znam, iz regiona, iz regiona transa, ono po čemu Beograd jeste poznat, pa već sad zvuči kao jedna vrsta opšteg mesta, ali to jeste dobra zabava, puno prostora na kojima možete, a različiti da se dobro provedete. Međutim, nama koji smo ovde tokom čitave godine, mi smo stalno željene nečeg novog. I evo sada upravo ustanova kulture Vukaradžić. Ističem utisak da se mi uvijek vidimo u ovo neko vreme, pred kraj, odnosno negde pozorišne sezone i televizijske sezone, kada je ova emisija u pitanju, a da vi nekako ne ostavljate zaključana vrata u ustanove kulture. Pa tako je, da, prošlo leto smo proveli... Studenti su bili, da. Pa i ove godine su studenti već ušli i već rade u Vuku i uključit će se u ovaj naš letnji program na krovnoj terasi Vuka, a nama se prosto nekako ne završava sezona. Danas kad sam pretraživala sajt, videla koji je već objavio da bi otvaramo letnju scenu, videla sam da objavljuju na portalima gde piše šta je još na pozorišnom repertoaru u Beogradu, a onda piše, a u ustanovi kulture tek počinje letnja pozorišna sezona. Neće to biti samo pozorišnih, neće biti zapravo pravih pozorišnih predstava, nema mesta tamo za pozorišne predstave, ali za pozorišne male pozorišne forme i dobre zabave i dobre provode. To će biti zapravo pravo mesto. Ali to je zanimljivo, zato kada kažem novi prostor, to nije sad, ne znam baš veliki broj ljudi da uopšte postoji mogućnost da na krovu ustanove kulture Vukaradžić se nešto dešava, da će tamo se zapravo otvoriti ta divna terasa sa kojoj ćemo imati poziciju da uživamo, da se odmaramo, da se rashlađujemo i da gledamo Beograd tokom noći. Jeste tako zamislili? Pali na malo vode pa da imamo i more tu. Otprilike zamisao da se ljudi celo večer dobro provedu, zaista, da dođu, popiju neko piće, kaficu, pojedu neki kolač, pojedu nešto. Možete se večera, to je super što ste nam ostavili kao mogućnost. Jeste, imamo mi jedan fini mali restoran Mađore tu u našoj Vuku koji će skrenuti klopu ako budu ljudi želi da jedu. Onda je da pogledaju nešto od programa, da li će to biti stand-up, da li će to biti neka monodrama ili neki kabaretski program ili će neki glumci imati svoje veče. Divno. Ili koncert slušati, a nakon toga ponovo se družiti ako je pozorišna predstava uz nekog DJ-a i da to onako negde uđemo i posle ponoći ostanu tu i dobro se zabave, ne moraju da menjaju mesto kao kada odu u pozorište, pa nakon toga idu negde da se provede. Da, da, Beograd, imaju tu potrebu, ok, ovdje smo seli, popili piće, nešto pogledali, pa se ide dalje, a bit ćemo u prilici, znači, tokom letnjih meseci da ostanemo do nekog pristojnog vremena ili vremena koji je zakonom negde izglasan, jel? A, Zojke, da kako vi negde... Nemojte da mi persirate, da, molim. Da, mislim da sam da čitam bend, ali ok. Kakav je neki koncept gruvanja tokom čitavog leta? Vi ćete takođe biti sastavni deo ekipe, zapravo u toj noći otvaranja ćemo mi čuti vaš gruv, odnosno vaš zvuk. Meni je jako drago da smo mi na ovom konkursu pobedili. Da, otvara i svečano. Jeste, i 22. u 21. da se ispravim, pošto sam da sad najavljiva u 22. Znači, 21. i 20. Mi ćemo imati tu priliku kao ovaj legendarni nastup Beatlesa 69. da svira sa krova. Da, sa krova. I to je stvarno sjajno, zato što i pored toga što je meni Vuk, jeli, nekako deo ovi jako prijašta za srce i što volim taj prostor po prirodi stvari, nekako jako volim te nove prostore gde imam... I otvanje istih, da. Tako je, a u Beogradu, moraš priznati, nema baš nekih stalno ovakvih... Ali ste svirali, koliko evo se ja zatačno ne mogu da se setim koji je to prostor bio, ali sećam se ono kao zemlje gruva na nekom krovu. Da, to je bila promocija u Domu omladine. Da, ali Dom omladine ima simpatičan krov, ali nema ovako prelep. Dobro, to ćemo... Ovo je renoviran, ovo je specijalno sređeno za taj program. Da, zapravo, možemo zapravo da kažemo da ovo jeste jedna vrsta pa male letnje scene, je li tako? Koje će egzistirati i na taj način komunicirati sa Beograđanima. Da, mi imamo program gotovo svako veče. Repertoar za jun je izašao, već se prodaju karte. Dobro. Moram da kažem da smo mislili da to budu zaista neke simbolične cene, da ništa ne bude skuplje od 400 dinara.
postoji ta ekskluzivnost, zato što tu nema puno sedećih mesta. Dakle, u tim kapacitetu, programima, na koncertu, dakle, podrazume se da će da ljudi stajati i sedeti, da tu može da bude i 120 ljudi, dobra, a za sedećih negde 70 mesta. Tako da želimo da tu, da, ne znam, natrpamo veliki broj ljudi, nego da svima bude prijatno. To je meni sasvim okej, da, okay, da. Jer će to i muzičari, evo, reći koliko je nekada važno, koliko naravno sve te velike koncerte, ali toliko je i osjećati publiku tu oko sebe, blizu, u toj intimnoj atmosferi. Yes. I kada se generalno odlazi na koncerte velikih ljudi, ono, uvek si, kada si negde u svetu, se uvek raspituješ koji je to klub za nešto, 200, 250 ljudi, gde ćeš moći da čuješ da li Stonce, da li Jamera Kvaja, da li Eriku Badu, i različite muzičare koji uopšte mogu da komuniciraju u toj intimnoj atmosferi. Kako ste vi osmislili ovaj, to petak veče? Pa, mi smo onako u punom sastavu i osmislili smo ga tako da ćemo predstaviti neke nove pesme koje pripremamo. Naravno, pored, sad već smo najavljivali Dina Dvornika i naše obrede, tako da mislim da će imati priliku, ali ta mala, stvarno mala beogradska publika, jer to su ono već zagriženi neki naši fanovi koji su već kupili podruca karata. Praktično da ih više i ne, mislim, ima malo karata, tako da će to biti jedan onako vrlo intiman nastup, a opet koji će biti prenošen dole ispred Vuka na video bim. Odlično. I to je dobar koncert, evo zašto vam to kažem, zato što, evo sad kao deo tima ovogodišnjih Belefa, i to jeste Puls Beograda, gledajući upravo stand-up komediju, ja zaista nisam mogla da poverim da za dve godine su ti ljudi napravili takav festival, da je Dobračina ulica u jednom trenutku bila skoro zakrčena, i oni su napravili upravo tu varijantu, prvo nije mogu da uđu u Baštu, u Gejcu dole, u Gejcu disko Štek, Šteker ili Štek, a prosto ljudi su mogli da komuniciraju sa svim onim što se dešava na stage-u putem video bima. Tako da je to dobro još na jedan način, jer onda umetnost, kultura, nekako izgledi na ulice. To je bila upravo jedna tema koju smo pričali danas popodne u okviru emisije Beograde, dobar dan. Šta nas još očekuje? Ko će sad taj deo da kaže? Studente, malo pre sam pomenula studente. Oni stvarno čine ovaj deo našeg tima, našeg malog, odabranog, hrabrog tima, Vuka. I priključili se, tako da će svakog petka zapravo oni imati svoj dan i pre nego što preuzmu Vuka, to će biti tamo negde oko 20. jula ponovo, na mesec dana. Opet invazija. Opet oni malo. Tako da će u stvari i ovaj petak i ovo svečano otvaranje biti u duhu studentskih predstava. Oni će imati jedan spektakl, mali ili veliki, vidjet ćemo, potpuno smo pustili da oni to osmisle kao iznenađenje večeri na trgu, na platovi ispred opštine Zvezdara i Vuka. Nakon toga je jedna predstava u velikoj sali, druga u maloj sali, na stepeništu u fojeu i malo i kafiću dole u prizemlju. Će biti malih nekih scenskih formi. Skoro festivalski, da. Tek onda se svi penju gore i dolaze praktično na koncert. Ja bih evo da iskoristim, ako imam malo vremena, samo da najavim zanimljive događaje. Znači, 24. u nedelju već imamo predstavu Moj prvi put, koje Vlada Aleksić, Gonđa, Nataša Marković i Anđelika Simić. Znači, to je jedna od najgledanijih predstava. Je li to jedna od najgledanijih predstava u kojoj se osvrnemo na prethodnu sezonu kada govorimo o pozorišnoj sceni? Ona je idealna u stvari i za ovu scenu. Nakon toga nastavi DJ iznenađenja. 26. poznata i jedina, mislim, u Beogradu škola kuvanja i od primoći imati svoje veče, gde će nas upoznati kako oni prave određene specialitete. Znači, to će sve biti gore i ljudi će moći takođe sa njima nešto da prave. Takođe DJ. Da se opušaju. 28. imamo koncert grupe Gitarsi. Dobro. I nakon toga 29. imamo tri studentske predstave. Beogradska trilogija Biljane Srbljanović. Dobro. Stan letnje noći Šekspirov i Pantomimu. I nakon toga stand-up koji će biti na krovu. Pa lep jun, zaista. Još jedan jako nam drag događaj, to je 8. juna će biti DLM na krovu. Eto lošeg muzičara, ponovo se vraćaju ženi i sve vreme nešto iščekujemo da vidimo u kom to sada sastavu, s obzirom da ovaj band je band s kojim moja generacija odrastala, onda su imali zaista dugu pauzu, onda su se vratili sa Ivanom Jeftovićem, onda ćemo sada vidimo šta se krčka, znamo da i Silja takođe već negde tu i možda spremeno upravo da u tom nekom starom sastavu Eto lošeg muzičara najzad i nastupe. Ja sam
dugo očekivan. Na Olimpu, na letnji, oni sceni i to je bilo zaista fenomenalno. E pa da, tačno bio je festival. Jes. Tačno. Da. Ono što želim da ti pitam, da iskoristim prosto priliku tvog večerašnjeg gostovanja, jeste kada tebi kažem leto, šta to zapravo znači? Za mnoge ljude to znači neki smiraj, godišnji odmori, dosta slobodnog vremena, pogotovo za dinamiku, pa u tvom slučaju dva posla kojim se ti baviš. Pa da, sve će biti zaista malo vremena, ali će biti u znaku koncerta i te ovaj jul, kako kod nas u zemlji gruva, tako i u Vuku, isto non stop se nešto dešava, a mi imamo, eto, nastup u Vrnjačkoj banji 14. pa onda imamo 15. Exit, imamo Ferragosto Jam u avgustu u Hrvatskoj. U Hrvatskoj, da. Sarajevo Film Festival. Sarajevo Film Festival. I ste malo pa na festival. Da, u Sarajevo. To je to. Jer kada govorimo o regionu, o gradovima iz regiona, je li nekako to, Sarajevo, sarajevska publika, da sa njima najbolje komunicirate, s obzirom da ste zaista vrlo često tamo? Pa oni su onako naj, moram priznati, oni su naj pipavija publika. U pozitivnom smislu. U pozitivnom smislu. Zato što treba njih raskraviti, oni su jako senzibilni i nekako na najbolji način komuniciraju s publikom. Tako da, kogod je... Ako imamo neku malu dozu neopuštenosti, oni to odmah provale. Da, da, tako da nema poliranja kod Sarajlija. Ja mislim da smo ih malo onako raspravili. Pridobili, definitivno. Sanja, ukoliko se osvrnemo, evo sad to smo učinili, rekavši da moj prvi put je taj tekst i način na koji to izvode ovi divni glumci, je pridobio takođe publiku, ali ukoliko se osvrnemo, takođe predstava koja je postavljena u ustanovi kulture Vukarđić je dobila nagradu na jednom vrlo značajnom festivalu, odnosno divna mlada glumica Tamara Dragičević. I šta negde još je obeležilo u tom smislu, u pozorišnom smislu, tu se dešavale naravno izložbe i tu je negde takođe kultura već ozbiljno prokomunicirala, ljudi tu znaju da treba da dođu da bi pogledali nešto kvalitetu. Tako, pa ponosni smo na Terinu nagradu koju je Maksić dobio, i ovo Maksić igra u predstavi Bunar u režiji Egona Savina, pa tako su Radmila Smiljanić. A i evo, nedavno je ta predstava u Banja Luci dobila gotovo sve glavne nagrade, tako da smo i na leto će igrati i na Smederevskoj tvrđavi, na festivalu i nadalje u Sarajevu i tako dalje. Tako da mislim da je Bunar onako nam označio nekako ovo proleće učestvujući na festivalima. Mislim da moramo, prosto da nas obavezuje da tako nastavimo na jesen. Planiramo već nešto i za sledeće proleće, za 2013. I zaista se nećemo ići ispod ovog nivova, trudit ćemo se budemo još bolji u tom nekog, kako kažem, pozorišnom smislu, jer to nekako i svi glumci koji kod nas već navikli da rade, zaslužuju, a nadamo se iskreno da ćemo se malo nekako i popeti sa financijski na budžet, pa malo lakše disati. U sledećoj godini moram to da pomenem. Dakle, danas me jedna koleginica vaša pitala da li ovaj letnji program puno košta. Ja sam rekla da za ovaj letnji program imamo nula dinara, ali da mi želimo da se dobro provedemo i da pružimo nešto što mi znamo i umemo od srca beograđanima. Da, kažu da u vreme krize nekako kreativnost dolazi do izražaja u punom smislu, potvrda da je to tako i upravo i ovo leto u Beogradu. Ponovno hvala što ste večeras bilo ovde, bilo je zadovoljstvo. Beležit ćemo to kako kamerom, a tako i svojim ličnim utiskom u petak uveče, kako izgleda otvaranje jednog novog prostora, mesta za susret prvenstveno, da li sa onim što se dešava na sceni ili sa svojim prijateljima, a to je terasa ustanove kulture Vukarđić. Srećno kada je zemlja gruva u pitanju i čitava letnja sezona. U ovom trenutku premijer